kad sam trčao polumaraton na 15. 16. kilometru sam se jako pitao zašto meni treba ovo u životu, zašto ja ovo radim, zašto lepo ne sedim i ne pijem neko pivo. Izlaskom iz zone komfora ljudi otkrivaju nove stvari i pomeraju granice. Granice koje su najčešće sami sebi postavili. Time što urade nešto novo, što je neobično, čega su se bojali, shvate da je do njih da mogu da pomere te granice. Kada znate tačno šta želite da postignete i da ostvarite i sebi to vrlo jasno konkretizujete, zapravo samo menjate taktike koje vas guraju ka ostvarenju tog uspeha, jer zapravo sve je teško dok ne postane lako. I pored uspona na najviše vrhove sveta, mislio sam da posle njih neće biti novih izazova, ali izazovi su svuda oko nas, bilo u biznisu ili sportu. Šta me motiviše da ne odustanem od cilja? Pa setim se zašto sam u stvari i počela. I kada dođem u krizni trenutak, kažem sebi trči Ines, trči. Kada si okružen ljudima koji konstantno pomeraju granice, jednostavno poželiš da ispitaš tvoje. Ne stajem na ovome, želim sledeći put sve više i više i moj sledeći cilj jeste, to jest moj krajnji cilj jeste istrčan maraton.